Στην Αττική, από 14 έως 22 στη Θεσσαλονίκη. Επόμενο δελτίο ειδήσεων από τη Φόνη της Ελλάδας σε μία ώρα. Φωνή της Ελλάδας, φωνή όλων των Ελλήνων. Αγαπητοί ακροατές, στη συνέχεια του προγράμματός μας θα ακούσετε ειδήσεις στη σερβική γλώσσα. Δηλαδή, σωστότσι, ο άσταυκο πρόγραμμα βέσκινα σερβικό μιαζικού. U okviru informisanja o pandemiji u jučerašnjem saopštenju Ministarstva zdravlja se navode tri nova slučaja zaraženih koronavirusom u Grčkoj. Ukupan broj inficiranih je 2906 osoba. Od ukupnog broja zaraženih 630 osoba ili 21,7% je bilo u vezi sa putovanjem u inostranstvo, a 1658 osoba ili 57,1% je u vezi sa već poznatim slučajevima u zemlji. U posljednje 24 časa zabeležene su dva nova smrtna slučaja. Ukupan broj preminulih je 175. Prosečna starost preminulih je 76 godina, a 94,9% imalo i neku drugu osnovnu bolest ili su bili stariji od 70 godina. Na odeljenjima za intenzivnu negu na respiratorima je hospitalizovano 16 osoba, a njihova prosečna starost je 66 godina. 81,2% ima i neku drugu, uglavnom kroničnu bolest ili su osobe starije od 70 godina. Ukupno su 102 osobe dobile otpusnu listu iz bolnica. Do sada je u Grčkoj pregledano 170.467 laboratorijskih uzoraka. Premijer Kirijakos Mitsotakis je na zasedanju ministarskog saveta koje je održano juče naglasio da je program oporavka za koji je predviđeno 750 milijardi evra, kao što je juče saopštila predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, vrlo ambiciozan, ali istovremeno realističan. Grčka će iz ovog programa dobiti desetine milijardi evra. Prvi predlog Evropske komisije navodi sumu od oko 32 milijarde, od kojih 22,5 milijardi će odmah biti na raspolaganju za finansiranje, a 9,5 milijardi bit će u vidu kredita pod vrlo povoljnim uslovima. Ovaj novac treba iskoristiti na osnovu plana koji treba da bude raspored. Kapital će biti isplaćen u intervalu od 3 godine. To je velika šansa da preobrazimo našu zemlju i da ova sredstva upotrebimo za transformaciju našeg razvojnog modela, kao što smo se i obavezali da ćemo uraditi, naveo je Mitsotakis. Evskridis Takalotos, predstavnik Sirize nadležan za finansije i bivši ministar financija, okarakterisao je predlog Evropske komisije o fondu za oporavak s prijatnim iznenađenjem, a posebno što ističe hitnost i što razbija neke tabue, naglašava u pismenom saopštenju bivši ministar financija i dodaje da je značajno što se program zasniva na isplati sredstava, a ne samo na kreditima, što će uvećati evropski budžet mnogo više od prvobitnih predloga. Predsjednik Republike Katerina Sakellaropulu juče je posjetila okrug Ksanti u okviru svoje trodnevne posete Trakiji. Ksanti i Trakija treba i dalje da budu primjer jednakosti pred zakonom i državom. Most prijateljstva, oblast gde je zastupljena multikulturnost, gde naši sugrađani žive u harmoniji i sarađuju u cilju zajedničkog napretka, naglasila je predsjednica Republike u svom govoru tokom ceremonije na kojoj je proglašena počasnim građaninom Ksanti, a gradonačelnik Ksantija uručio je Zlatni orden grada. Gospođa Sakellaropulu je položila venac na grob heroja Ksantija, nakon čega je usledio sastanak sa lokalnim čelnicima u gradskoj većnici i sa ženama hrišćanske i muslimanske vere koje su aktivne u javnom životu Ksantija. Vremenska prognoza. Za danas meteorološka služba predviđa nestabilno vreme sa lokalnim padavinama i povremenim pljuskovima u kontinentalnim delovima zemlje. Vetar jačine do 6 bofore i mali porast temperature na jugu zemlje. Na Atici slaba oblačnost
oblačnost koja će se povećati tokom popodneva. Moguće lokalne padavine i povremeni pljuskovi. Vetar jačine 3 do 4 bofora. Temperatura od 12 do 24 stepena. U Tesalonikiju oblačno, povremeno povećana oblačnost, tokom popodneva mogući pljuskovi, a temperatura od 13 do 22 stepena. Dragi slušaoci, bile su to vesti na srpskom jeziku. Slušajte nas ponovo u ponedeljak u isto vreme. Η φωνή της Ελλάδας φωνή όλων των Ελλήνων.